Ja, Pa, pokušavam, ali... a šta da si ti promaš, ja? Mislim... Pa onda bi dobio like. Like. Jeste. Veliku podršku. Aaaa, Mario, pazi da ideš. Pa bino. Pa je ti mene buno. Ja kako bi se ja tebi napio krvi? Pa ja gledam na loptu, ja ne gledam igrače koji su na mapi. Baš me briga za njih, ja tu... Ete, ja sam super. Ja.